se, bre, sine, bre, brkoviti, plavi, sine, šta jesmo do Alise stigli, majke? Stigli smo do dna, tuga ti i ja, sedite, majstore, sedite, popijte samo, ne pijem sam, u ovom tužnom trenutku, sviraj mi u crvene jabuke, tuga ti i ja, sviraj! Čekaj, bre, stani polako, Paganini, polako. Uradit ćemo ti golfa, kao što smo se dogovorili, i sad odmorimo. E, samo i letvu volana da mi završi. Ma nemoj, bre, ušti skup, bre. Tri sata me muče, ovdje sviram jednu pesmu isto, na repeat mi stao, ni pauzu mi ni dao. To je naša pesma, svirat ćemo je do kraja sveta, majstor, neće možda izbjeru. Dobro, Mikice, polako, čekaj, bre, nećemo. Nećemo, vidiš da smo stigli do letve volana, bre. Ako tako nastaviš, morat ćemo uradim i patos i vešanje. Bolje odmah da se ubijem. Ma bolje da se ubijem, odmah, nemo ovo. Da, Mikice, sine, čekaj bre, vidi ga, nemoj bre to tako da doživljavaj to kao novi izazov. Pa kakav novi izazov? Pa lepo je. Vidi, jedna se vrata zatvore, druga se otvore, tako? A koja druga vrata? Udala se za matorca od 94 godine, bre, čovjek. Jebi ga, Francuz. Kakva žurka preko puta, znači bruk. Eno, Pavica se sprema da izgovori sudbonosno da. Sudbonosno uvi. Evo, sad su vežbali prvi poljubac, znači mater je gurno jezičinu, krenuli su se 5 minuta sigurno. Bula, ne bula! Čaj, Mikice, sine, znaj mi, nemoj mi, bre, eno mater ima jezičinu ko Gene Simmons iz Kisi. Alo, bre, ne bula, obustavi! Prekini i isprazni! Mikice, sine. No šta ću ja kad... Evo, sad sam saznao. Poklopile su im se dijagnoze. Mater ima levu nogu kraću, Pavica desnu. I onda kad legnu jedno na drugo, kompatibilni su. Ko u Minecraftu se uklope. Tako je ljubav planula. Ljubav je kad se neko voli. Ljubav je kad se neko voli. Čekaj, evo pogledaj šta si uradio. Ljubav je kad mama voli tatu. Ja te bre molim da mi pomogneš, ne da dolivaš ulje na vatru. Idiote, slušaj, Mikice, sine, čekaj me da ti gaže, bre, tvoj majstor. Slušaj, ti si bre sad jedan slobodan, mlad frajer. Možda radiš šta hoćeš, bre. Razumeš, bre, šta hoćeš, možda imaš koga hoće, vreme je na tvojoj strani. Razumeš, bre? Slušaj. Evo, bre, da cmeziš, bre, ko neka seka persa tu za nekom polovnom udovicom, bre. Da, bre. Ma i onako, bre, radodajka bila sa svima. Da, bro. Čak sam i Baneta video da izlazi iz njenog stana. Dobro. Majstore. Bane, pa ja sam ti rekao da je čuvaš koči u glavi dok sam ja u vojsci. Šta si uradio, Bane? Pa baš sam je čuvao. Čuvao je, Bane, pa šta? Svaki dan. Evo spisak muškaraca s kojim je bila. Ujebote, pa to deblje od proklete Avlije. Pa to je samo prvi tom, ima još 12. A nije strašno, bre, vidi, pa Mikice, brzo se to čita, bre, šta ti je? To je dečaci Pavicine ulice, ovako to prođe. Ajde. Poslala ti je ovo. To je ukulele što sam me kupio za 60. rođendan. Sviraj, Bane, sviraj, Bane. Pa ja ne znam da sviram. Kako, znaš sigurno, imaš tu ukulele facu, bre, znaš? Aj, probaj. Sviraj ono, gotovo je. Ono moje? Ne, bre, Mikicino, sviraj. Ko mi tebe uze, Pavice? Ajde, i nemoj da plačeš. Ajde, slušaj, ovoj bre, udri brigu na veselje. Ko mi tebe uze, Pavice? Prodala si se za evre francuske. Noćima ja sanjam tvoje tragove. Kuda idu izgubljene baba devojke? A dobro, možda deo krivice jeste moj. Si kad je matori failovao kod Hranislavljeve tašte, ja sam ga poslao do prve bandere. A ne to. Poslao sam ga da uzme da ocepi jedan oglas, ima ovih sjajnih tura. Fruškogorski manastiri, Tumane, Opovo. Da nađe malo čovjek duhovni mir, da iskulira. Ba to priča za male pare. A on ocepio pogrešan oglas. Uze ovaj za Kamagru. I onda je to bio katalizator za takvu reakciju, opcup. Eto, njega rešio Pavicu. I tako se rodila ljubav. Hoćete nešto od Exploiteda? Hoću da ideš sad, Bane, a sutra ćemo Exploited. Ajde. Nemoj, Bane, da ideš nigde. Stani, ti si mi jedini prijatelj. Ostani, molim te. Ne mogu, moram da kumujem misiju po Žebežiku. Zamolio me čovjekom, su se ne odbije. Svi ste vi izdali me! Čekaj, jebi ga sad, Mikice, sine, vidi, ti sad možda
misliš da su ti sve lađe potonule? Nisu. Nisu, sine. Priroda. Priroda je neumoljiva. Tvoje samo da imaš strpljenja. Nemam ja više ništa. Imaš. Ovo je moja kuća, živao sam tu. Ovo je moja pavica, volao sam nju. Ovo je neki Francuz što mi uze sve. Nije, Mikice, nije sve. E, te bra, vreme radi za tebe, ili tako? A tvoj je samo da čekaš. Šta da čekam? Čekaš da priroda uradi svoje. A nemam ja vremena da čekam, ovi Francuzi žive po 110 godina. Joj. Au, maturi delje već 3 sata. Ajde bre, prestavi da cmizdeš više. Evo ga. Dugo i potrajalo. A? U ovim godinama. Svaka čast. Mikice, sine, čestitam. Sad si devizni penzioner. Nemoj da sam te čuo da si mi tražio platu do dalje. Uživaj dok traje. Ajde, sine, idi sad lepo kod žene da je utešiš njoj. Sad najteže. Ej, pazi. Posle mesije pože bežika malo su očekivanja podignut. Idi do bandere, uzmi broj telefona. Ja se sam upazim, moj se zajebeš da odeš u tumane.